Ono što je problem kod opozicije, ono što ona uzima kao argument, eto vi ste sada isto to pomenuli, Novi Sad kao Novi Beograd, ni slučajno, i to se često se govori o tome. Koliko vi mislite da je to prenapumpano i čitava priča o tome, o vojvođanskoj secesiji, to je često argument opozicije. I sve to po njima proizilazi zapravo iz ideje o decentralizaciji. To je klasičan primjer demagogije i populizma gde plašite građane, pogotovo one koji su manje obavešteni. Mislim da nema nikakve šanse u ovakvoj jednoj situaciji u kojoj mi danas živimo i kad je teško jako da neko pomisli da bi Vojvodina trebala da se odcepi. Ako ćemo realno da gledamo, koliko ja znam, u Vojvodini ima oko 70-75% srpskog življa. Pa šta to znači? Da će Srbi biti da se odcepimo ili ne znam da se pripojimo Mađarskoj, Hrvatskoj ili Rumuniji? Mislim da je to nerealno. S druge strane, mislim i da manjinske stranke, odnosno oni ljudi koji predstavljaju manjine u našoj zemlji, nisu za to. Pa ajde sad realno da kažemo šta bi recimo Savez vojvođanskih Mađara značio kada bi se Vojvodina odcepila ili ne znam, kada bi se pripojila Mađarskoj. Apsolutno bi izgubili svaki legitimitet. Znači, svi ti ljudi su, da kažem, pretpostavljam, na jednom istom putu. To je da ono što se u vašim sredinama zaradi, ono što postignete, ono što su vaši potencijali, da možete da iskoristite, a da vam neko u Beogradu ne mora da diriguje. Naravno, ne bih volio ni da mi diriguje u mom Somboru neko iz Novog Sada. Tako da, mislim da je, dokle god ne bude, da kažem, te suštinske decentralizacije, uvek će biti takvih priča koje će se koristiti u predizbornim kampanjama i, nažalost, politikanstva koje će mnoge stranke znati da iskoriste na izborima. A da li je vama moguće da neko još uvek može da veruje u tu priču, da neko iz opozicije to kaže da, eto, Vojvodina će postati deo Hrvatske ili pripojit će se Mađarskoj? Da li je moguće da još uvek neko može da poveruje da bi to moglo da se desi i da neko uopšte razmišlja o tome? Pa veruju. Koja je odgovornost opozicije koja tako nešto može da kaže ako znamo da je to potpuno nerealno i da nema nikakvih argumenta za to? Pa, inače naša opozicija, a da kažem većina opozicije se, i ne samo u ovoj vlasti, nego i u drugim vladama unazad, se upravo ponaša tako da nema nikakvu odgovornost, da kada ste u opoziciji budete jednostavno protiv svega i to je način rada. Mislim da je to pogrešan način funkcionisanja, pogotovo u ovako teškim vremenima gde bar oko nečega treba da pokažemo jedinstvo i solidarnost. Isto i u ovakvoj situaciji. Umjesto da plašite građane, vi treba iskreno da im predstavite šta to znači autonomija, šta znači decentralizacija, pa neka oni odluče. Ja sam imao priliku da pogledam jedno istraživanje koje je bilo aktuelno u vremenu kada se govorilo o autonomiji Vojvodine, kada se usvajao statut, i ono što je interesantno, sad ne mogu tačno da kažem, ali jedan minoran broj glasova, mislim negde oko 10% maksimalno, je bio u Vojvodini za to da Vojvodina ima, da kažem, neka veća prava u smislu državnosti. Samo 10%. Ja vam garantujem da uradimo istraživanje u Šumadiji, u Nišu, u Južnoj Srbiji, da bi možda i veći procenat glasova bio da ti regioni treba da imaju, da kažem, autonomiju, recimo, kakvu bi možda trebala da ima i Vojvodina. Znači, to je sve, da kažem, pitanje trenutnog stanja, pitanje realnosti i pitanje, nažalost, manipulacije političke i svih javnih ličnosti, političke elite koja nas bukvalno bombarduje raznoraznim idejama preko medija, i sigurno je da u jednom društvu gde imate preko 50% ljudi koji je završilo ili samo osnovnu, a neki nije osnovnu školu, da je to jedno vrlo pogodno tle za manipulaciju i to, nažalost, neke stranke vrlo dobro koriste. Da, pričali smo o tome, svi se razumiju u sve. Pa, da, u fudbal i politiku, da. Da, tako je. Nastavit ćemo priču o Vojvodini nakon reklama. Ponovo smo u studiju, emisija Halo predsjedniče, gost je gospodin Žika Gojković, predsjednik pokrajinskog odbora Srpskog pokreta obnove. Gospodine Gojkoviću, pričali smo o Vojvodini, o tome šta opozicija koristi kao argument, dobar ili ne, to rekli ste vi da nije dobar. Da li vi mislite da je to zbog toga što je Vojvodina, dosta se priča o tome i to je realno, jeste tako, glavni pokretač evropskih integracija, uopšte uvođenja evropskih vrednosti u Srbiju? Tačno. Vojvodina je lokomotiva na putu evropskih integracija, tako će i biti. S druge strane, geografski položaj Vojvodine je izuzetno bitan u svemu tome. Imate danas Mađarsku koja je u Evropskoj uniji, Rumuniju koja je u Evropskoj uniji, Hrvatska će sutra biti. Samim tim, ta regionalna saradnja u kojoj se mnogo polaže i fondovi iz koji se crpe ogromna sredstva, a to nije samo slučaj kada je pitanje Srbija, nego i druge zemlje koje su to prošle, je nešto što Vojvodini daje veliku prednost.
samo jedan primjer. Znači, kada kod tih fondova ne konkuriše samo Srbija, konkuriše i Mađarska, i Hrvatska, Slovenija. I svi oni imaju jedan uslov, a to je da u svojim projektima, uglavnom, da u svojim projektima moraju da imaju saradnike ili saveznike iz zemalja koje su kandidati za ulazak u Evropsku uniju. To nama stvara veliku šansu, pogotovo u Vojvodini koja se bukvalno naslanja na zemlje koje su danas ili će sutra biti u Evropskoj uniji. Tako da, s druge strane, i svest u Vojvodini je pomalo drugačija, čini mi se, kada su u pitanju ne samo evropske integracije, nego kada je u pitanju i sistem vrednosti. Tako da ne vidim apsolutno nikakav razlog niti problem u tome što Vojvodina prednjači. Čak šta više, mislim da to i Srbija, ali a posebno Beograd, jako dobro koristi. A da li ceni? Pa mislim da ne. Ja lično mislim da u narodu ne postoji tu nikakav problem, niti animoziteti, ali da ljudi koji su javne ličnosti, a pogotovo političari, bi trebali da imaju malo veću odgovornost kada koriste teške reči, kada je u pitanju i Vojvodina, ali i kada je u pitanju, da kažem, teške teme poput separatizma, konfederacije i sličnih stvari koje smo imali prilike da viđamo u proteklom periodu. Pričali smo sada dok su trajale reklame, vi ste i pomenuli da bi u nekim drugim delovima Srbije možda i više ljudi bilo za neki element državnosti, ako sam dobro razumeo, da bi podržalo neki veći stepen autonomije svog dela države. Pa mislim da recimo da se sada napravi neka anketa dole u Srbiji, da bi možda čak u nekim regionima bilo veće nezadovoljstvo nego što je u Vojvodini sa ovakvim načinom, centralističkim načinom vođenja države. Dobro, i da li vi mislite, evo imali smo, pronašli smo na internetu, Niški region, postoje već neki naznake da bi oni mogli da zatraže stepen autonomije kakav ima Vojvodina, da bi neki ljudi to voleli. Mislite li da je to realno? Pa nije realno da se to desi preko noći, ali smatram da je veliki problem što već nije počelo sa tim postupkom. Verovatno bi danas i svest kod tih ljudi bila drugačija, a i odmakli bismo u nekim, da kažem, u nekim odnosima koji se tiču naravno i evropskih integracija i samog, da kažem, boljeg pozicioniranja Srbije kada je u pitanju i Evropska unija, ali i svi oni partneri koji bi trebalo da nam budu u budućnosti. Tako da, ja jesam za to, naravno. Ako ste za decentralizaciju, ne možete biti samo onda za region iz kojeg dolazite, to jest za autonomiju Vojvodine. Jesam za to da država bude uređena na jedan decentralizovan način. Naravno da bi Niš, kao jedan veliki predstavnik i kao grad i kao centar jednog regiona, trebao da bude i dalje centar, ali centar regiona koji će imati malo veću autonomiju. Veliko je pitanje da li to može da bude, i to je sad da kažem pitanje za neku budućnost i javnu raspravu, da li bi to baš trebalo da bude tako kako je Vojvodina. Vojvodina je proces koji je trajao. Vojvodina ima jednu dugu tradiciju, mnoge druge stvari koje teme sada ne bih otvarao, ali u svakom slučaju treba što pre napraviti taj plan regionalizacije. Mi smo izašli s jednim, mislim, mnogo realnijim planom u odnosu na naše koalicijne partnere i verujem da je poslednji moment da se krene u realizaciju toga. Mislim da će to izazvati određeno zadovoljstvo, a kojom će to brzinom ići, naravno, zavisi i od vlasti koje budu vodile ovu zemlju, ali i od upornosti izabranih čelnika u tim regionima. Znači, ne možete napraviti samo statističke regione, već morate napraviti i političku decentralizaciju, da bi ti ljudi u tim regionima mogli da imaju svoje vlade, koje će kasnije da vrše pritisak da se zemlja još dodatno decentralizuje. To nije separatizam i mi se ne trebamo plašiti takvog načina rukovođenja zemljom. Siguran sam da će tu pasti u vodu sve separatističke ideje i da ćemo konačno već jednom moći da hladne glave razgovaramo o jednom društvenom uređenju o kojem nije smelo da se pisne u proteklih 60 godina.